Koja je najskuplja kuća koju si prodao? 4,5 milijuna. Kome si prodao kuću za 4,5 milijuna? Pa jednom strancu koji je došao iz Češke, u Čehu. To je bila kuća gdje je snimen film Godfather. Kum? Ja. U toj kući. U toj kući koju si ti prodao i koja je bila tvoja, nije to Simon bila, je kum. Nije bila moja kuća, ja sam bio samo zastupnik da prodam tu kuću u toj kući. Zato je ovaj kupio zbog toga i nije imao prodao. Bogati Čeh je htio da žive u kući u kojoj je snimljen film Kum. Jeste, jeste. I to je relativno blizu, možda dva bloka od mene. Mislim, pešice se ide do tamo. To je, kako se kaže, gated community. To je kao ostrvo, opkljeno sa vodom. Ima most da uđete u taj to, predgrađe, ili kako bi zvao, ne znam ja kako da zove, tu gradu. Ali ne može da se priđe, samo može priđe s čamcem ili preko mosta. Na mostu stoji čuvari i ako nisi pozvan, jer ako ne živiš tu, ti ne možeš da uđeš. Ne puštaju da uđeš unutra. I tu živi svi ti bogati ljudi, tu su kuće od... Tamo je prazan plac, 2 miliona dolara, bez kuće. Ima jedno, možda jedan ili dva placa su još ostala. A ima jedno stotinu kuće. I tu živi... to sad nije ni bitno, vi nemate ovde. Wendy's to isto kao treći najveći chain. Lanac ovih fast fooda kao McDonald's, Burger King i Wendy's, to su tri najveće. Tu žive oni, tu živi moja bivša prijateljica. Milionerka. Milionerka i ona tu živi. Komšinica, sad radimo. A gde ti živiš? Pa ja živim u Fort Lauderdale, isto na kanalu koji vodi u okean. Iz mog dvorišta ideš pravo u okean. U koliko kuća trenutno spavaš? Pa sad momentalno imam samo 3. I kako spavaš? Jednu noć u jednoj kući? Pa ne spavam. Spavu kad odem. Imam 2 u Indijani, još uvek imam jednu u Floridi. A stanove to je drugo. To izdajem drugima, jer to ne živim ja. Kako si upoznao Elizabeth Taylor? Pa svaki put kad se naljutim na neku ili ženu ili devojku s kojom sam se zabavio, ja letim na Bahame u Paradise Island. I tamo sam otišao, nisam išao da tražim nikoga. Otišao sam tamo da se jednostavno odmorim od svih situacija i se odigram blackjack, što je naš Ainz. I ja sam jedin koji je bio obučen, kao što sam recimo sada obučen, grao pantalone, sako, košulja, svi ostali su bili, pošto je to resort gdje se ide u kupaćim gaćama, kratkim pantalonama i tako dalje. Ja sam jedin koji sam bio obučen. I prilazi mi žensko od pozadi i pita me kako mi ide karta. Ja sam rekao, ako stoji pozadi, ići će bolje. Ja uopšte nisam imao pojma ko je to. Onda sam se okrenuo da pogledam ko je, vidim to je poznata mi osoba. Rekao, prepoznala me neka ženska iz Fort Lauderdale. Međutim, svi prestali da igraju karte, počeo narod da se skuplja. Ja sam okrenuo da vidimo, sam ukapirao ko je. I onda ne bi ispao glup, ja pitam da li želi da idemo da popijemo piće. I ona rekla, kažu, nema problema, idemo i pođemo mi prema baru, pola kasina za nama. Imala dva velika, ova, kako se zove, telohranitelja, koji su lomili kamere i tako dalje. Ja jednom izvodim 100 dolara, dam jednom 100 dolara da mi daje jedan film, a niko mi neće verovati. Da ti i Liz Taylor? Da sam ja za Liz Taylor. I normalno čovjek mi je dao jedan film, međutim od toga sam napravio svega 2 fotografije. I sve ostalo bilo exposed na svetlo. Onda smo pošli i pitam ja šta ona pije. I ona mi kaže da pije Durs. Rekao, nećeš verovati, ja u mojoj sobi imam celu litru flaša, stoji na stolu, još nije otvorena. Ona kaže da nikad na tu caku nije pala, da niko to nije rekao, tako nešto. I onda je rešio da kaže, ajde idemo da vidimo. I onda smo otišli u sobu da vidimo i
stvarno je bila flaša. Ja stvarno pijem taj skač viski i onda smo ostali tamo, popili tu flašu viskije. Sutra dan smo išli malo okolo i tu sam upoznao Merv Griffith, jer on je bio vlasnik tada, on je prodavao nekim ljudima iz... To je bila kupoprodaja, odnosno predaja hotela ljudima koje je on prodao u ovoj, kako se zove, iz Južne Afrike, koji su to sada sasvim drugačije nego što je bilo tada. To je bilo pre 23 godine. I sad je super modern i sasvim drugačije izgleda. I onda odatle, ona je u stvari došla tu da ide da bude gost od starog Busha i Barbare Busha, George Busha i Barbare, da za fundraising u ovaj Breakers hotelu u Palm Beachu. To je bilo pred Božić i onako obično se političari i zvanična lica imaju ovaj taj fundraising da skupljaju pare za sirotinju, za decu i tako dalje. I onda kad je ona došla u Floridu, onda sam ja nju pozvao dođe kod mene. I onda kad je bila kod mene, onda smo se slikali, imamo nekoliko fotografija i tako dalje. Jesi ti sa iz tela išao kod George'a Busha? Zajedno smo išli posle na taj fundraising i tamo sam bio i sa George Bushom i sa Barbarom Bushom. Međutim, ja sam njih već znao ranije, ali to nije bitno, bili smo tamo i... Kad kažeš nekom Srbinu da si bio sa Liz Taylor, niko ti ne vera. Pa niko ne vera, moram im pokazati na slike. I to slike, imam dve fotelje gde ona sedela da se slikala, sad ne smem fotelja da prodam ili da ih bacim, jer neće mi niko verovati kad gledaju te fotelje. A ti si ipak Liz Taylor navukao na piće. Pa... Nije ti bilo teško? Pa nije, ni malo. Jesi mogao da pratiš Liz Taylor u piću? Pa, Boga mi nije bilo lako. Ona je bolji, može više da popije nego ja. A ti si pio da se ne bi obrukao pred Liz Taylor? Pa normalno, moram. Kako da se Srbina obruka? Mi moramo da se trudimo, ne smemo da se obrukamo ni u čemu. Ne samo kod Liz Taylor, nego bilo šta o čemu da se radi. Liz Taylor je bila u Beogradu zajedno sa jednim od svojih muža, Richard Burton. Prvo je došao sa Michael Toddom, a onda je Liz Taylor sa Richardom Burtonom bila na snimanju Sutjeske gde je igrao Burton Tita. Je ti ona nešto priča, kada si ti rekao da si Srbi? U Americi u to vreme, još pre 30 i kusur godina, ako mu kažeš, ako kaže da si Srbin ili da si Jugosloven, žene su begale od naših ljudi, jer smo bili, nismo bili tako popularni, jer smo bili uglavnom ti svi mangupi po tim noćnim klubovima su bili kabadahije i nisu bili najljubazniji prema ženskima. I čim kažeš da si ili Srbin ili da si iz Jugosloven, one tako prisutno se povuku i odu od tebe i to je sve. Onak ja sam uvek morao da im pričam da ja sam iz Jugoslavije, ali sam ja sam Lala. I onak ja objašnjam šta je Lala, da mi smo vrlo staloženi ljudi, ne sekiramo se puno, da smo mi nismo razbojnici, mi smo ljubavnici, a ne razbojnici i tako dalje. I onda je to uvek i svi moji prijatelji i predsednici Amerike, svi znaju šta je Lala i ko je Lala. Jer ja sam svima morao da ispričam ko je Lala i ja sam ostao Lala. Da su to neki naročiti Srbi? Da su to naročiti Srbi koji su blagi, koji se ne uzbuđuju, koji ne prave gluposti, da se ne sekiraju puno. Da nisu to nikakve usijane glave, da im ne ide krv u glavu, da su... Ne, sve mirno, polako, ništa se ne uzbuđuje. Znači, mi smo bili na lošem glasu i pre izbijanja ovih tragičnih ratova 90. Pa kažem, bar po noćnim klubovima. Mi smo bili jugomafija, naši mafijaši su vladali evropskim prestonicama u Americi, smo bili u tim delovima života glavni, tako da smo imali lošu reputaciju. Pa nismo bar bili mnogo popularni, što se toga tiče. Ti si poznao petoricu američkih predsednika. Jeste. Kako sam upoznao svim predsednicima? Svi predsednici kad idu na kampanju, oni dolaze u skoro svaku državu
I pošto sam ja kao student na Purdue Univerzitetu pripadao Young Republican i posle sam postao regularni član republikanske stranke. Ti si odavde otišao 60 godina i znao si da u Srbiji si niko i ništa ako nisi član partije. Čim si došao u Ameriku, ti se upisao u partiju republikansku. Pa računao sam bolje da se udružim sa bogatima nego sa sirotinjom. Računao sam moje sirotinje i Bogu si teška, pa je lakše bilo da se učlanim sa republikancima, jer oni su uglavnom bogati ljudi. I u Americi isto ima izreka, kaže, ako hoćeš da budeš milioner, mora da ličiš na milionera, mora da se ponašaš kao milioner i postaćeš milioner. Ako ćeš da budeš patka, onda ideš kao patka, ponašaš se kao patka i postaneš patka. I tako sam ja se učlanio Young Republicans, pa posle u Republican Party i u Indianapolis postoji jedan klub. U tom klubu postoji presidential suite, da svi predsednici tu prespavaju kad dolaze na njihovu kampanju za predsednika. Sad upoznajem dosta političara, nisu svi postali predsednici. Neki su izgubili. Neki su dobili, neki su izgubili. Ali tu sam uglavnom upoznao sve te predsednike koji su dolazili i koji su postali predsednici. I onako odatle je išlo dalje da se odvijale raznorazne stvari. Svi ovi republikanski governori od države Indijane, ja sam sa njima bio lični prijatelj, što kaže kad dolazim u kancelariju, ja ne moram se najavljujem. Ja dolazim tamo, ako nije čovjek zauzet, samo kažem sekretarice da me najavi da sam došao i onako ulazim unutra kod njega i na razgovore i tako dalje. Jer ja sam dosta radio u real estate-u, ja sam u komercijalnom real estate-u, ja sam u Lafayette-u doveo Caterpillar, koji je zaposlio ogromnu grupu ljudi, onda sam doveo fabriku koja proizvodi sirupe za medicinsku industriju. Ja sam doveo General Foods, to je velika industrija, prehrambena industrija, kao real estate guy, a kad sam diplomirao, to sam radio kao student, sam prodavao nekretnine i tu sam bio umešan da oni kupe zemljište. Kad sam diplomirao, sam postao njihov projekt inženjer i zidao fabrike na tom zemljištu kojim sam i prodao. I tako sam šetao po celoj Americi. I posle toga sam, pošto sam bio umešan sa gradnjom, onda sam počeo zidam kuće. Pa sam više od 30 godina, isto zbog politike, sve moguće državne zgrade što treba da se ili zidaju ili da se renoviraju, to je moja firma radila, zato što normalno radi zbog partije. Znači u Americi isto kao i u Srbiji. Da, svugde. Bez partije nema ništa. Ali ja sam imao partnera koji je bio sa mnom do njegove smrti. On je bio demokrata. I mi smo uvijek bili u vodećoj stranci. Ako su republikanci na vlasti... Ja sam predsednik kompanije. Ako su demokrate, on je predsednik kompanije. Kad je izborna kampanja, mi dajemo pare jednim i drugim. Istu svotu dajemo jednim i drugim. Jedni će da dobiju, sad ne znamo ko je. Dobro ste se setili. Pa ne možeš da ideš protiv režima i protiv vlade i protiv vodeće grupe, moram budeš sa njima. Kad je predsjednik Amerike bio Ronald Reagan, ti si bio u timu koji je referisao svakih nekoliko meseci o stanju na tržištu nekretnina. Pa Reagan je imao, u njegovom sistemu, on je imao iz svih oblasti, ne samo iz real estate-a, ljude iz svih država smo se skupljali na round table discussion, to kruga od stola, da se diskutujemo. Tu da se skupi iz Midwesta, iz Chicago, Illinois, Indiana, Ohio, ljudi, mi dođemo svi iz tih država i sad dajemo raport predsjedniku šta se događa
u našim državama. Da li je real estate ili ide gore, ili ide dole, ili je stao, izgradnja kuća i stanova se razvija ili je stegne da ne radi, da je stalo, tako da on može da vidi šta sa drugim grupama, šta može se učiniti da se stimuliše ekonomija, jer ako real estate ili nekretnine stanu, više od 50% industrije stane u Americi, jer ako se sazida kuća, onak imaju posla, oni koji prave krov, koji prave zidove, koji prave šporete, koji prave podove, cigle, sve živo. I onak i ovi ljudi koji to treba sve da sastave, da sazidaju tu kuću, znači posao je ogroman. Onak, posle toga ima ljudi kupuju nameštaj, pa frižidere, pa televizore. I najnovija svjetska ekonomska kriza počela je sa krizom u stanogradnji. Jeste. Gde su kuće koje su nekad vredele milione i ljudi su digli kredite u milionskim iznosima, na jedan put su te kuće vredele deseti deo svoje vrednosti. Tako je. U Floridi je, Florida i Vegas su Nevada, nije Nevada, Vegas i cao, baš Vegas i Južna Florida su najviše, oni su prvi koji su napravili ceo skandal u industriji, u nekretninama industriju. Ili je počeo, u Floridu se nije gradilo ništa 30 godina, mislim, ovi stanova. I on jedan čovjek došao i počeo da zida u Fort Lauderdale. I on je prvi koji on je prodao za 4 sata, prodao je 200 stanova u roku za 4 sata, jer je prodao nove stanove za manju cenu nego što su oni koji već postoje. I odmah, čime, jer država nije dozvolila da se zida dok ne proda 50%. Znači, ne može da počne nikakvu gradnju. Mora dok se ne proda ono što je izgrađeno. Ne, mora da proda 50%. Kad proda 50%, on dobije dozvolu gradnje. Sve je odobreno, može sve da radi, ali ne može da počne da gradi dok nije proda 50%. Jer to se desilo 80. godina kad su ljudi isto tako gradili i ostalo je jako mnogo nedovršenih zgrada, nisu prodate, krediti su podignuti, onda su banke stradale 83. četvrte i tako dalje. I onak je bio isto veliki haos i onda su oni kazali dok ne prodaš pola, ne možeš da počneš da zidaš. Te velike zgrade sa, ne za kuće, za kuće možeš da dobiješ dozvolu, zidaš kad hoćeš, ali za velike zgrade sa 100, 200, 500 stanova, ti ne možeš da zidaš dok nisi prodao 50%. Ovo je prodao 50% u roku za 4 sata i čime je to uradio, narod je počeo da preprodaje ugovore. On je digao cenu. Sad više stanovi su bili 200, su bili 250. Kada je prodao 60%, stanovi su bili, skočila cena još 50, pa još 50, pa da je došao do 75%, ti stanovi koji su kupili za 200.000 su skočili na 400.000. A još kad nije kupio, on je samo potpisao ugovor i dao kaparu 20%. I onda su počeli da se prodaju ti papiri. A cene su i dalje išle gore. I kad se ta zgrada, kad recimo taj jedan stan u toj zgradi kad bio gotov, onda si morao da platiš ono zašto si kupio, zaključiš deal, da daš pare i tek onda u to vreme su koštali 600.000, a početna im cela bila 200. I oni su počeli da zidaju kao ludi svih. Se pojavili u Miami, u Fort Lauderdale, u Palm Beach, po celoj Južnoj Floridi. Zgrade su počele da rastu, jer narod je kupovao, otišao i kupovao te ugovore i preprodavao ugovore. Nikad nisi kupio, ti si samo dao 10%. Tako su krenule te špekulacije koje su dovele do propasti američkog tržišta i te kuće u Floridi koje ko zna koliko stotina hiljada ili milione, sad vrede 50.000. Neki naši tajkuni kupuju kuće na Floridi jer su jeftinije nego stanovi u Beogradu. Je to moguće? Jeste, jeste. 2010. je bilo dno nekretnina. Onda si mogao da kupiš kuću za 100.000 koja vredi 400-500.
i naši ljudi iz Kanade i iz Amerike, ja sam prodao veliki broj tim ljudima koji su kupovali za vrlo jeftine pare. I sad te kuće što su kupili za 100.000, sad ponovo vredu, ne vredu još 400, ali vredu 350. I to je ekonomija Amerike. Susreti sa predsjednicima, kako to izgleda? I može nekog anegdota sa Reaganom, sa Fordom, sa koga si sve upoznao? Pa upoznao sam Gerald Ford, on je Nixona zamenio kada Nixon bio impeached. Moj sin je išao u Military Academy i tamo je išao naš sadašnji kralj, on je bio isto to u Calvert Military Academy, tu je išao i moj sin u školu, u gimnaziju. I bio je 14 godina star i trebao je on je rođen na Dedinju. Ja sam se vratio iz Amerike, oženio se, rodio mi se sin, pa se vratio nazad. Teo sam da mi se sin rodio u Srbiju. Ali ako se već rađa u Srbiji, bolje da se rodi na Dedinju? Pa, u Željezničkoj bolnici. I posle toga smo otišli za Ameriku i kad sam ja dobio moje državljanstvo, onda kad je moj sin dobio državljanstvo preko mene, pošto nije bio punoletan. I on mi je Ford dao, tamo i governor Indijane su mu dali to, pošto je bio najbolji đak tamo u školi. Tu je uvek grupa, tu su večere, tu se jede, tu se pije. Svaki, nisam samo ja koji sam mogao da idem da se upoznam sa predsednikom, mogao i neko drugi. Ako sam imao 1000 dolara ili 5000 dolara da platiš za onaj tanjir, i ako nisi imao nikakve kriminalne rekorde, da nisi opasan da budeš tu u prisustvu predsednika, mogu je svako da dođe. Koliko košta večera sami? Pa zavisi, od 1000 dolara pa do 5-10 hiljada košta tanjir da večeraš u grupi, i to su grupe od prilike oko 100-150 ljudi. Kogod želi da se bavi politikom u Srbiji, on ide na molitveni doručak sa američkim predsjednikom. I to košta. Pa sve košta, nema ništa džabe. Je li imao Americe nešto džabe? Ne, ne, nema nigde džabe. Samo da kažem, u Americi poruka za mladima koji dođu u Ameriku, mogu da budu i pametni i sve, ali ako ne idu na fakultet, ako su završili škole ovde, oni mogu vrlo lako, ako su imali dobar prosek, ako su bili dobri đaci, ako nisu bili dobri đaci, to je malo teža situacija, ali ako su bili dobri đaci, da idu odmah u graduate school, da idu dobiju, da magistriraju ili doktoriraju, dobit će dobi posao, dobit će sve ostalo. Ako to ne urade, mogu da donesu milione u Ameriku, uvijek će da bude second class, druga grupa. Niža klasa u Americi je neko ko se na sreću obogatio. Jeste. A mi mislimo da su Americi većina ljudi na sreću obogatila, da je to američki san. Da nisi imao ništa, a onda si postao milioner. Ne, ja sam došao sa ništa. I postao sam, ja sam ovom ocu, kad sam napustio posao u fabrici, da radim posle dve godine rada u fabrici i pošao na fakultet, ja sam rekao moj pokojnom ocu da za 5 godina, jer ja sam navikao na petogodišnji plan ovde, za 5 godina ja ću završiti fakultet i to poznati fakultet, a još nisam ni počeo na fakultet, i da ću biti milioner i da ću dovesti na moj na diplomski u novom kadilku. Ja sam to uradio za 4 godine, završio sam fakultet, postao sam milioner i kupio sam novi kadilak da dovedem oca na graduation. To sam sve uradio, ali 4 godine, nije mi je trebalo 5. Ali ja sam radio 20 sati dnevno i na fakultetu i u nekretninama, prodavao nekretnine i renovirao stanove i svašta sam radio, crto, ilustrirao stvari za profesore na univerzitetu i tu sam uzeo nekoliko studenta da mi pomažu. Ja sam bio kao salesman da idem da nađem posao, oni su radili i normalno sam zarađivao neku paru. Kako si odšao u Ameriku? Tvoj otac je bio iseljenik posle Drugog svetskog rata. On je bio u Kraljevoj gardi i kao takav je bio zarobljen kao zarobljenik i kao zarobljenik
od 48. i 50. naš veliki broj naših Srba su otišli za Ameriku, jer Americi je bio potrebna radna snaga. I svi koji su došli u Ameriku, normalno niko nije znao jezik, većina nisu znali jezik i svi su otišli da rade po američkim fabrikama. Jer Indijana je bila puna, željezare su imale više od 60% Srba koji su radili u tim željezarama. I kad sam ja diplomirao, mene su molili da idem da radim tamo radi našeg sveta, jer ne razumu jezik. Kao inženjer? Kao inženjer. Ja sam prošao u beloj košulji na onaj golf kart kroz željezaru i kad smo se vratili nazad u kancelariju, moja košulja je bila grava, ne bela. Ja sam rekao, vi nemate dovoljno novca da ja radim kod vas. I nisam teo da idem da radim. Rekao, žao mi je za naš svet, za naš narod, ali to nije zdravo i mnogi naši su pomrali vrlo mladi zato što su radili po takvim nezgodnim uslovima. Koji je prvi posao koji si dobio u Americi? Pa prvi posao sam dobio da... Jedan od prijatelja je isto moj lala, prijatelj mog oca rekao da 60. godine je bilo jako teško da se dobije posao. I nisi mogu... Sve su firme otpuštale, to je bilo izborna kampanja za ovoga, kako se zove... Kennedy-a. I ovaj mi je rekao, ja odmah odem da popunim aplikaciju i oni... Nisam mogao da im objasnim šta ja znam, pokazali su mi crteže, ja sam uzeo žicu napravio šta je na crtežu, kaže, primljen si. I ja dolazim sutra dan na posao, u beloj košulji, crne pantalone, normalne cipele, poslovac kaže, ovo ne možeš tako da radiš. Mora da se obučeš kao onaj tamo, a bio jedan crnac koji čisti tamo, rekao, znao sam ja da je blacksmith, da će biti crni smith, jer nisam znao šta reč znači blacksmith. Šta ti je on rekao? Da imaš posao blacksmitha? Jeste, a ja nisam znao šta to znači. Znao sam da je black crn, a smith je ime. Pa sam računao da je to crnac koji se zove smith, takav neki posao ću da imao, kao crni smith. I onda kad su me vratili, sutradan dolazim obučen kako treba, u radničkoj košulji, pantalonama, zaštitnim cipelama, naočarima i tako dalje. On me vodi unutra u fabriku. Kad sam stigao u fabriku, tamo upozna sa 15 kila macolom. I još jednog crnca, tamo smo iskivali usijane one viljuškare, što prave viljuške za viljuškare. Pa oni moraju da budu iskovani, a ne obrađeni na mašinu. I onda on lupi, pa ja lupim, pa on lupi, pa ja lupim. Rekao, znao sam da ću biti crni smet. Ja tako sam je bio. Ti si američki san počeo, znači, sa macolom. Sa macolom, baš tako. I stoji mi dan danas u kancelariji. Sačuvao si tu macolu? Ne. Nakovanje. Sa čekićem. To mi je prvi posao u Americi bio kao kovač. To je crnac. I onog sam... Koliko si to radio? Pa radio sam dve godine, onog sam napustio posao. I onda mi se moj otac naljutio na mene i ja sam otišao... Gde je otac svoj radio? Pa on radio u fabrici, ne u istoj fabrici, aluminijskoj fabrici, Renault za aluminum, tamo je on radio i tamo je bio neki upravovođa pošto je dugo godina radio i on je rano umro. To kao poslovođa? Pa nije baš kao poslovođa, kao grup. On imao svoju grupu koja ima, uvodio tu malu grupu, a poslovođa je veća funkcija u tom poslu. Ti si rekao, ja neću da budem radnik. Da sam hteo da budem radnik, ostao bi u Srbiji, gde je na vlasti radnička klasa. Pa nije, ja ovde sam završio saobraćajnu tehničku i radio bi negde svoj posao. Ne bi bio fizički radnik. Ja sam shvatio da to je fizički posao, jer mene nije interesovalo fizički posao. Zato sam mu rekao, napustio posao, idem na fakultet. I tako sam... Šta si studirao? Mašinstvo, odšao sam na prvi univerziti. U stvari, prvo sam počeo u Čikago na Illinois Institute of Technology. Tu sam bio jedan semestar, nego sam odšao posjetim jednog našeg, mog kolegu koji je završio saobraćajnu tehničku ovde, u West Lafayette. U West Lafayette sam upoznao našeg profesora i velikog naučnika Milomira Stanišića. On je jedan od
naši vrlo poznati ljudi, dobio je sve moguće nagrade, samo nije dobio Nobelovu nagradu. Šta je on izmislio? Pa on je napravio formulu za rešio problem Brooklyn Bridge-a. To je bio uvek problem zato što je on pao. To je najveći most na svetu u San Francisco. Yes. I on je napravio formulu za kako se grade mostovi. Mostovi imaju, kad auto naiđe, on ima shear stres, onak ima pritisak od zgore, onak ima vibraciju. U isto vreme mora sve da se to iskalkuliše. I on napravio tu formulu za konstruisanje svih mostova, da uzme u obzir sve te sile koje se pojavljuju na mostu kad nailazu vozila i tako dalje. Isti nisu isti, slični su problemi bili sa krilima avionskim. Pre Milomira Stanišića avionska krila su bila prava. Milomir Stanišić i još jedan Popović koji je bio na MIT su napravili, prvi su uradili delta krila i sad ima sva krila su delta krila. Dok su bila prava krila, avion kad leti i on maže kao ptica. Sad mi to baš ne vidimo, ali u suštini to se događa. I onda šrafovi koji su zašrafljeni na telo aviona su se lomili. I čim avion sleti dole, on su svi majstori trčali da menjaju te šrafove koji su popucali, koji su se pokidali u letu, a sada više to ne rade jer su rešili taj problem sa istom, sličnom formulom koju su Stanišić uradio za mostove, te uradio za avionska krila i sad to više nije problem. To su ukošena krila. I sad one više ne, one i dalje lete kao ptica, ali više nema da lome tu te šrafove na trupu. A kako je Stanišić formulu za mostove primenio za avionska krila? Pa zato što je vrlo slična situacija sa tim silama koje se nalaze na tim šrafovima, kao isto, kao i mostovi. Beris, jako slično. Kakav je to čovjek za koga niko u Srbiji nije čuo, a malte ne je doprinio sa Americi kao Tesla? Ne znam kako on iz Valjeva. Valjevac, kada je došao u Čikago, na isti fakultet, slučaj prilike je počeo gdje sam ja počeo. I on je doktorirao matematiku i fluid mehaniku. Ima dva doktorata i na Univerzitetu je radio kao profesor, kao distinguished profesor. To nije samo profesor, to je uvećana titula. I on je radio sa svim ovim, bio je na departmanu za anautiku i astronautiku. Svi ovi astronauti koji su leteli po basioni su bili njegovi studenti. I mislim, čovjek je vrlo, meni je mnogo pomogao kad sam ja došao tamo i ispričao priču, da sam počeo na tom fakultetu gde je on bio. On kaže, mora da ostaneš ovde, ne može da se vraćaš u Čikago, imaš da ostaneš... A gde je to bio? U koje? U Lafayette, West Lafayette, Indijani. I onda sam ja ostao tu, tu je bio još jedan zemunac, profesor Steve Kristof, on je bio na poljoprivrednom fakultetu. I kad sam došao, prvo sam stanovao kod tog Steve-a, spavao na tavanu, jer nije bilo na drugom mjestu da spava, jer para nisam imao, pa sam spavao na tavanu. Kakav je čovjek bio, Stanišić? Jako pametan čovjek, jako brz čovjek. On sa rukama nije bio u stanju da udari ekser u zid, da se ne povredi. Ali je bio izuzetno pametan u drugim stvarima. I kad on priča, on hoće da kaže dve reči odjednom. I svog te ispuje, ne može brzo, koliko njemu mozak radi brzo, on ne može tako brzo da govori. I pokušavaju se da govori tako brzo, on te pljuje kad pričaš. I on svi kad se sa njim, svi su se bežali daleko od njega da ispljuje. A inače je bio super čovjek. Kakve savjeti ti je on dao? Pa i on mi je dao savjete da bez fakulteta u Americi nećeš uspeti, nećeš ništa učiniti. I on mi je pomogao da dobijem stipendiju na univerzitetu. I tu sam imao stipendiju, ali stipendija je bila mala. Jer imao sam ženu i dvoje dece. Imao sam platu, moja plata je bila $300. Auto mi je bila otplata $101, kuća $99 i ostalo $100 da živimo. Nas četvoro, to je bilo nemoguće. I onda sam morao da radim
druge stvari, da prodajem nekretnine u slobodno vreme, da renoviram zgrade koje nikad nisam u životu radio, ali sam naučio. Prvi posao što sam počeo da renoviram stanove, to sam, pošto sam imao u Čikagu, sam imao kuću sa dva stana, pa sam to ja renovirao sam, onda ga Stanić kaže, e, pa sad ću ja da kupim zgradu. Onda je on kupio zgradu tu u West Lafayette, gdje je kod univerziteta, veliku zgradu, pa tu smo zgradu isparčali da izdajemo studentima i pravili smo nova kupatila i male kuhinice i tako dalje. Ja stvarno nisam znao, nisam to radio u Srbiji. I on sam tamo kod njega uzeo od majstora i ja sam uz majstora radio i to je bilo. On je uvijek koristio studente da mu nešto rade. I sve te naučne radove, sve eksperimente, to su sve radili studenti. On im rekao šta da rade. Ali, mislim, ne može, nisu studenti uradili to što je on dobio titul i sve ostalo. Oni su radili na tome, ali on je sve to izmislio. Bio je super čovjek, što se tiče kao čovjek. Bio je vrlo fin čovjek. Zašto? Imao je brata Brana, koji je bio u Čikagu, on je bio političar, on se bavio srpskom politikom, četničkom politikom, ne znam ja kojom politikom se on bavio. U Brooklyn je bio most koji se srušio. I on nisu znali zašto se srušio. I onda je on rešio problem zašto se taj Brooklyn Bridge srušio. To je most koji spaja Manhattan sa kopnom. Ja. I ovaj, to je on uradio. Svi na Manhattan stižu preko Brooklyn Bridge-a, tad je pao most. Pao, i Stanišić je rešio problem. Yes. Šta ti je rekao, kako je rešio? Pa, mislim, studirao je situaciju zašto je pao. Onda je došao do zaključka da ti mostovi se trpe ovaj, te stresove, malo mi je sad teže mi je da govorim srpski nego engleski, te terminologije, pošto nisam ni znao nikada ranije srpski. Pa svi ti stresovi koji se pojavljaju na mostovima su različiti zato što, kao što sam u početku rekao, kada auto naiđe, taj most on ga gura. Kada naiđe auto, taj most gura. Onda gde samo što ga gura, on počne da vibrira, ide gore-dole. Onda još imate i težinu automobila. I sad u isto vreme mora da napraviš, proračunaš da ćeš u istom momentu imati pun most automobila i da će ti svi automobili su u pokretu i da će konstantno da novi auto da nailazi, da napravi taj isti taj stres. I to je njegova formula. Zašto niko u Srbiji nije čuo za njega? Ne znam. A je dolazio nekad u Srbiji? Ne, ne da ja znam. Nije, on je otišao u Nemačku, tamo je studirao isto fluidnu mehaniku i tamo je doktorirao u Nemačku, on je došao za Ameriku. U stvari njega je crkva dovela u Ameriku. Pokojni Dionisije, koji je bio vladika u Čikagu, on je umro i on je došao u Ameriku. I onda je tamo u tom Libertyville je kopao grobove dok nije došao do novca da se upiše na fakultet. A to je radio Milomir Stanišić. Naš čovjek je izmislio i naočare sa infracrvenim zracima za gledanje u mraku. Jeste. To je Dragan Filipović koji je isto došao u Ameriku. Ne znam njegovu istoriju kako je došao u Ameriku, ali znam ga, preko 30 godina se znamo i znamo familiju, ženu, decu. On je se oženio sa ženom koja je bila kelnarica u kafani, izdržavala familiju, on je u podrumu radio njegovu optiku i kad je došao do izvesne zaključka, kad je završio neizvesne stvari, onda se tražio pomoć od američke vojske da ga financiraju, da napravi to što je nacrtao. I oni su to uradili i sve je bilo fantastično i on je prve naočare koje je uradio, to su bile ogromne, velike naočare. Znaju naši ovdje, ja verujem, jer to su sve bile stvari. Ljudi u struci to znaju, ne zna narod. To su bile ogromne naočare, uliko velike,
čudo Božje kako je to izgledalo u prve naočare. Njegova zadnja faza, njih naočare su bile malo veće od sunčanih naočara, koje su imali unutra čep, u stvari nisu imali, još uvijek imaju čep, i svi američki vojnici imaju te naočare da vidu noću, vidiš i noću i danju, imaju čip, ako padne se izgubi Amerikanac, oni preko tog čipa mogu da ga nađu. Nema veze gde je, oni se da ga nađu. I njegove zadnje što je pokušao, umro je pre nego što je završio to, pre godinu i po dana, vreme brzo prolazi, on je umro na brzinu 6 meseci od raka, je umro, jadan. Treba da napravi naočare za široku upotrebu, da narod može da kupi te naočare za $500. I da vidi umrah. I da vidi i danju i noću. Isto vidi se, naočare izgledaju kao obične naočare za sunce, malko veći obod su imale, jer u tim obodima su bili svi ti čips. Sočivo je urađeno po njegovoj isto dizajn, a u ovoj okviru i u ovo što ti ide na uši, tu su bili čips, da si mogu da, samo ti trebao keyboard, to je bio kompjuter, naočare su bile kompjuter. Ako imaš keyboard, ti može da, naočare služile kao ekran, i samo ti je potrebno keyboard. Čekaj, potreban ti je kompjuter da bi se snašao u mraku? Ne treba mu kompjuter da se snađe u mraku, nego on je to je uradio, ali on je trebao naočare da budu i kompjuter, ne samo naočare. Da budu i naočare i kompjuter. I naočare i kompjuter. Ne samo da vidi noći, to je prevazišao, to je prošao voz. Obične naočare. I ti sve vidiš kao da gledaš na ovaj monitor, na onaj, kako se zove... I onda radiš s kompjuterom i ne treba ti monitor. Tačno, baš tako. Ali to nije završio, na tome je radio, ali to nije završeno. Umro i gotovo... Završila se priča i sad njegovu firmu, od njegove žene, koliko sam čuo, su kupili neki iz Izraela, za šta će biti sa tim, da će se razvijati dalje ili neće, to ne znam, ne mogu da pričam ono što ne znam. Da li su Stanišić i Filipović postali milioneri? Jesu. Filipović je postao milioner, pošto je Kodak mu je ukrao ovaj patent, jer verovatno je dobio od nekoga naočare i oni su počeli da proizvodi. Ono mu je ovaj, kako se vojska mu rekla, ne možeš ti to, mi smo te financirali da to radiš, te možeš ti da prodaš sad Kodaku. A on nije prodao Kodaku, kaže, nisam ja prodao njima ništa. Pa kaže, evo, Kodak počeo da proizvodi. I onak je on uzao advokata i rekao advokatu, da on mora njih da zustavi, to nije to, da nije on njemu prodao, da nemoj to pravo, to je njegov patent i tako dalje. I onog se sudio sa njima i koliko je meni poznato da je Kodak prestao da proizvodi i platio odštetu oko 30 miliona. A onda kada je to dao advokatu, nije imao para da plati, njega je rekao njemu 50-50, šta dobiješ od njih, ako dobiješ neku odštetu, delimo. Tako je dobio prvih 15 miliona dolara. Da. Filipović je bio jako komičan. Voleo da se šali, da priča viceve. Išli smo nekoliko puta sa mojom jahticom, išli smo po kanalima i na more i tako dalje u Floridi. On je bio jako veseo čovek, vedar. Ja nikad ne bi znao ko je i šta je. Niko ne bi rekao da je naučnik. Niko ne bi rekao da je naučnik. Nikad se on nikome nije hvalio, niti pričao, jedno ako ga pitate, ono ko vam je rekao. Njegov brat isto je, svi ga zovemo Fiće, sad sam imao ručak sa njim nedavno ovde u Beogradu. On je isto jako pametan čovjek, jedan od 6 atomskih stručnjaka koji su pozvani da idu u Japanu, kad su stradali one... Fukushima kad je strada. Jeste. I on je sad opet nešto ide. Sad će da ide u Černobil. On je otišao u penziju, ali još uvek je jedan od najjačih
naučnika što se tiče atomske energije. Je bio još Srba koji su obogatili Ameriku velikim naučnim otkrićima. Koje si ti sretao? Kaže Stanišić Filipović, koji je isto uradio zeleni talas. Šta je zeleni talas? Pa po ulicama svetla. Što imate ona napravila. Znači, Srbin je izmislio zeleni talas? Pa Srbin je izmislio zeleni talas. Srbin da se zeleni... semafori otvaraju na zeleno? Na određeno vreme. Ako ideš sa određenom brzinom i kad uvodi, ne treba da staneš nikako, možda voziš konstantno, ako ne bude nikakvi saobraćajni udesa. Ako je udesa, onda je to druga priča. A jesi ga znao? Pa znao sam, prvo sam u kući, u Floridu, tamo na univerzitetu, profesor. Ja mislim da je Stefanović. I njega niko ne zna u Srbiji? Pa... A svi čekaju zeleni talas da prođu? Pa, kad je gužva? Pa... Ima naši mnogo ljudi koji su učinili mnogo stvari u za čovečanstvo, ali uglavnom su uradili negde u svetu, nisu uradili ovde u Srbiji, nažalost. Verovatno što nije situacija ekonomska bila povoljna da mogu to da rade. Koliko puta se ti ženio? Legalno sam ženio 3 puta. A uglavnom s milionerkama? Ne, prva mi je žena sa Slavije, rođena u Katanićevoj, i ona je majka dvoje moje dece. A ova... Posle 30 godina braka smo se razveli, jer kad su deca otišli od kuće, žene postanu malko ljubomorne, jer nemaju šta drugo da rade. I pošto je počela da bude malo ljubomorna, ja nisam imao... Ja sam bio jako zauzet sa mojim biznisom. Imao sam 3 restorana, fast food restorana, jedan restoran gdje se sedi i jede i pije, 360 apartmana, 56 kuća, osiguravajuću kompaniju, građevinsku kompaniju, management kompaniju, kompaniju za kupoprodaju kuća. Ja nisam imao vremena da sam hteo, još sam se bavio politikom, ja nisam vremena imao da posvetim ženi. I to je bio problem, mi smo se razveli. I, posle... I ti si tad besan otišao na Bahame i završio u krevetu sa Liz Taylor. Ne. Kad smo se razveli, onda sam upoznao drugu ženu. Isto tako slučajno sam upoznao. Ona je bila razvedena od njenog muža. Normalno, nije ona zaradila 42 miliona koje je muž zaradio, ali ona je dobila. I onda smo se... bili zajedno, 5 godina. Ti si joj govorio, divno je što ima 42 miliona, ali je nezgoda što imaš 43 godine. Tačno. U tome je bio problem. Pa to je bio problem, bila previše stara, a mnogo para. Ali sve a osjećali to... se te 43 godine, iako imala 42 miliona? Pa normalno. Novac nije mio ako ga nisi zaradio. Ako nije tvoj novac, što ćeš da uzmeš od neke bogate babe ili žena, ono nije bila baba, bila je mlađa 7 godina od mene, ali kažem da, da se oženim sa bogatom ženom, ti mora da platiš cenu tog novca. Ona je htela da ja budem njen rob. Ja nisam smeo da... Šta je ona traži od tebe? Pa ja nisam mogu da razgovaram na telefon sa nikim. U telefon zazvoni, ona odgovara telefon i pita zašto, šta hoće sa njim. Da, ne bi ona, da ja ne bi gubio dragoceno vreme sa nekim drugim, nego sa njom. Ja sam morao budem 24 sata sa njom. Ona je tražila da ti zaboraviš sve. Jeste. I ona te je kupila i ti si njen. Jeste, baš tako. Kako to kad te kupi milionerka? Pa nije da te kupi. Prvo, mi smo se upoznali, bila je simpatična i zgodna i sve to bilo lepo. Međutim, kako vreme prolazi, ona pokušava, nisam ja bio siromah. Ja sam imao svoje milione, ali nisam imao 42 miliona. Ona je imala daleko više od mene. I ona je sve više i više stezala omču na vrat.
I kada je stislo dovoljno, ja sam rekao doviđenje, nisam mogu više da izdržim. Jer kaže, došlo je do situacije da ja više nisam mogu da odgovaram na telefonu. Ja nisam mogu da izađem nigde, ako nije ona uz mene. Nije da sam ja išao da tražim da mi trebala neka druga ženska ili bilo šta, ali čovjek ne može da živi po takvim uslovima. Šta ti je bilo najgore s njom? No, nismo se mi svađali puno, jer kao Lala ja ne volim da se svađam. Ona čim nešto se buni, ja digne ruke i odem u drugu sobu, neću se svađam. Ne želim da se svađam, sad radim se svađam. Se svađamo se da se bijem, ono gde ću se bijem. To me ne zanima. Jednostavno, kad smo se razišli, ja sam nju doveo, išli smo na Novu godinu, došli smo kući, ja sam vozio auto, ona imala svoj stan, ja sam imao moju kuću. Zavisi gde smo bili, gde smo spavali. Da smo spavali u mojej kući, da smo spavali u njenoj kući. I ono, kad sam me doveo, gde smo bili bliže njenoj kući, sam došao s autom kod njenih vrata, otvorio vrata i zašao vani. Ja seo u auto, rekao, doviđenja. Više se ne viđam. Tako se završila priča. Jer nisam teo da idem da se svađam, da se bijem, da ovo ono. Seo u auto i otišao. Ona je uzela svoje milione, a tebi su ostali tvoji milioni, iako ih je bilo manje. Bilo puno manje, ali nije ni bitno. Nisam ja tražio nije ništa. Jesi trošio nekad njene pare? Nisam trošio njene pare. Gde god smo išli, uglavnom smo plaćali ona svoje i ja svoje. Nikako ne mogu da razumem Amerikance kad muž i žena, momak i devojka, svako plaća svoj deo u restoranu. Čak i milioneri tako rade. Jeste. Zato su možda i milioneri. Jeste. Svako plaća svoje i šta je bilo sa njom, ja sam morao da se oblačem kako ona hoće. Ja nisam mogu da kupim košulju ili saku ili pantalone ili cipele što ja hoću, nego moram da kupim što ona hoće. Kako te ona oblačila? Pa, okej, nisam ja bi imao toliko problema sa tim oblačenjem, ali recimo ja danas neću da imam belu košulju, ću da obučem plavu košulju, na primjer. E, ja ne mogu da obučem plavu košulju, ona hoće da ja da imam belu danas. I ona mi spremi svaki dan šta ću da obučem. Je ona nešto radila osim što je bila milionar? Nije ništa radila. To je najbolje. Da ništa ne radiš, a da budeš milioner ili milionerka. Pa, dobro, to je ideal to je svakom u napaćenoj Srbiji. Imao sam druge, još dve prijateljice. Jedna je, ja sam bio prijatelj sa njenim pokojnim mužem. Kada je on umro, onda pošto je on bio u tržne centre, imao velike tržne centre, i ona vredi 50-60 miliona, što je nasledila od muža, muž nije imao deca, nisu imali deca i sve, ona ima danas i ona kaže, meni, bilo bi možda lepo da se nas dvoje oženimo, pošto to je tvoj biznis, ti nastavi vodi sve to, sve bi bilo lepo, rekao. Ja imam pravilo, žena ne može da bude teža od mene i starija od mene, ona je 6 meseci starija od mene. A nije ti smetalo ako je žena malo bogatija od tebe? Ne. Nisi pravio pitanja. To ne. Samo kaže, to su tri stvari. Kaže, ne može da bude teže i starije. Sve ostalo igra, nije problem. Ali eto, nisu ti se primali tuđe milioni, samo tvoje? Samo moje, ja nisam. A jesi imao još jednu milionerku? Imao sam još jednu milionerku koja je isto postala udovica. Bila vrlo lepa žena, bila je Miss Tennessee-a. Ona je nasledila ovi usisivači, Hoover usisivači. I svi ovi naši Srbi smo zvali Hooverka. U stvari to nije bilo njeno ime. Njeno prezime je bilo Hoover, a ime je bilo Jill. Mi smo svi zvali Hooverka. Ona je bila fenomenalno lepa žena. I pošto žene kao sve žene neće da ostare, hoće da ostanu mlade i lepe celog veka, ona je počela relativno mlada, od 47-8 godina, da počinje da zateže lice, botoksi, ma sve živo. Ta je žena sad negde 57-8 godina, a ja kada je sretnem negde, kada vidim, živi u mom komšiluku, kada vidim u radnji, ja pobegnem da me niko ne vidi,
da znaju da ja nju poznajem. Ona izgleda starija od moje mame koja je 95 godina stara. A koliko je miliona potrošila na podmlađivanje? Ne znam. Ne znam koliko miliona. Ona ima svoj Lear jet, padne na pamet. Firma je u Nashville, Tennessee i tamo imaju, ona ukrene telefon, dolazi Lear jet sa dva pilota da letimo u Bahame, da se kocka tamo u taj isti hotel i resort Atlantis i za 15-20 minuta ona izgubi 75-100 hiljada dolara i kaže, ja to sam imala fan, idemo kući i vratimo se kući. Rekao, kakav je to fan? Za 15-20 minuta izgubiš tolike pare i sad idemo kući. Ali to je nju zadovoljalo. Isto tako smo letili za Meksiko, Meksiko City, odletimo tamo i ostane sa pilotima, a ona ide u, kako se zove, Kubu, jer Amerikanci ne mogu da idu u Kubu. A može preko Meksika? Pa ode u Meksiku, iz Meksika City leti za Kubu, za Havanu, oni u pasošu na parče papiru udare pečat, ne udare pečat u pasoš. I kad dođe kući, uzem taj papir, baci i idemo dalje. I ona ode tamo, provede, mislim, sa komercijalnim avionom, ne sa njenim avionom, jer ne sme da ide s njenim, odleti tamo i posle 3-4 sata vrati se nazad. Da 3 sata je išao na Kub? Pa da. Tamo. A što ti s njom nisi išao na Kub? Pa ja sam, iz više razloga. Prvi razlog je, pošto sam umešan u republikansku partiju, to bi jedan razlog. Drugi razlog je što sam ja radio sa Rusima, izvozio mašine i stvari za Rusiju. Ja nisam teo sebe da izložim situaciju da sam ja, da me uhvate, da ja ilegalno idem za Kubu. Još sam i stranac u Americi. To ne bi odgovaralo uopšte, nikad. Šta si s njom sve doživljavao? Pa, šta sam doživljavao? Zbog nije sam oženio treću ženu Srpkinju, jer kod mene je bila party kod kući i ona se obratila moje trećoj ženi, ona se zove Marina iz Beograda isto, i ona je prišla njoz i pitala, zašto ti dozvolila da ja zadovoljavam tvog zemljaka kad si ti lepa žena? I onda se ona, i Marina zainteresovala i tako je počela situacija sa Marinom. Kako je počela situacija s mene? Ona je bila kućna pomoćnica kod vas? Ne, nije. Nije, ona je bila komšinica tu u komšiluku. Njoj su trebali papiri da ostane u Ameriku, da se uda za papire, pokušavala je drž tamo, drž onamo. I onda ja sam bio dobro materijala za te stvari. Nije bila, još uvijek je zgodna žena, lepa žena i tako smo se spanzili. Ja sam ju oženio da dobije papire. I posle godina dana smo se useli, u stvari ona se uselila kod mene i nastavili da živimo 7 godina. A šta je bilo s milionerkom? Pa milionerkom smo otkačili. Kako je reagovala milionerka? Otkud znam. Još uvek se mi kad se vidimo, družimo i Marina kad nju vidi, Marina se više druži s njom nego ja. Žene koje imaju tolike pare, a nisu one zaradile, one su banalne sa tim trošenjem, tim novcem i oblačenje i iživljavanje i to je, sve te žene se iživljavaju sa svojim novcem. I to je to. I sad ako imaš ti stomak za to da to može izdržati, to njihovo iživljavanje, ako i ti voliš to isto iživljavanje, onda možda budeš sa njima, ako ne, ne možeš. A ti si skroman čovjek? Ja se ne uzbuđujem. Kod mene ide sve lepo, polako, ne žurimo se. A kakvi su kaprici milionerki? Šta im sve pada na pamet? Šta je u njihovoj glavi? Otkud znam šta im u glavi? Nikad ne znaš šta će sutra da bude kad se probudi. Oni su unpredictable. Nije ne možeš proceniti šta će uraditi sutra. Jer šta je pada na pamet, ona financijski može to da uradi. Možda kupi šta hoće. Može kupi šta hoće, kad hoće. Koga hoće. Može šta hoće da radi. Ja svi ne samo Srbi, sve nacije, svi muškarci bi
je ideja njihova se ožene i da budu sa milionerkom. Ti dva put probao i nije ti uspao? Tri put. Sa tri miliona kad si se ženio? Nisam se ženio, samo jednom sam se ženio, a bio sam sa njih tri. Jednu sam oženio, dve nisam teo da ženio. Jesu one tebe napustile ili ti njih? Ja njih. Ali se mi svi družimo. Ja se družim sa svim bivšim ženama, ja se družim sa svim bivšim devojkama. Ja sam, kao što reče Lala, ja se nikad ne ljutim. Meni je sve lepo, uvek mi je bilo lepo. Ja te ogovaraju milionerke da... To ne znam, to ne znam. Možda, možda ne, možda da. Ali kažem, nijedna se žena još nije udala. Sve tri bivše žene su još uvijek neudate. Još žale za to? Ne znam da li žale ili... Nema ni jedna budala kao što sam bio ja. A šta su te milionerke uopšte našle na tebi? Otkud znam? Pa evo ti ispade neki zavodnik, ili iz teori, tri milionerke. Nisam ja zavodnik. A ti si ja mučenik koji radi od jutra do sutra. Ja i dan danas radim. Ja uvek imam, kažem, radim, radio sam sa Rusima 13 godina, sam išao svaki mesec, sam bio 10 dana u Rusiji. Kako si počeo biznis sa Rusiji u vreme Jeljcina, u vreme te ruske demokratije? Ti si prodavao Rusima semenski kukuruz? Ne, nisam prodavao semenski kukuruz Rusima. Rusima sam prodavao... Amerika je 1991. godine kad se promenuo zakon u Rusiji i postala ruska demokratska zemlja, Amerikanci su odmah skočili da daju Rusima seme, kukuruzno seme. To su oni hibridi koje su davali i Titu još. Pa, nemam pojma šta su radili Titu, to je bilo pre mene. Onda sam ja i moji partneri lobirali da ne dajemo seme, nego da im gradimo semenske centre. Da i oni sami počnu seme da... Da oni sami proizvode. Kaže, nemoj da mu daš ribu, daj mu udicu, pa neka peca sam. I to je taj sistem. Svetska banka je odobrila njima kredit da kupuje mašine za semenski centar. To je bio tender i 82 države su bile na tom tenderu i mi smo dobili prvi posao zahvaljujući ljudima iz Mostogradnje i našim inženjerima odavde, jer je radna snaga bila daleko jeftinija nego da radna snaga iz Nemačke i druge firme iz Amerike, iz Kanade i tako dalje. To je bio jako instrumental Zemun polje, jer oni su trebali da daju osnovno seme Rusima da se proizvodi i ti semenski centri da koriste njih za to. Veljko Simin je bio tada ministar i on je mene upoznao svim ministrima Rusije. A kako sam se ja upoznao sa Veljkom Siminom, ja sam uvezao ovde 2000 tona semena i kada je to seme stiglo, ovde sam ja i moj partner došli da sačekamo 2000 tona, to je čitava kompozicija vagona sa tim semenom. Ono su mi došli ovde da, mislim, ja znam šta znači seme, jer ako poseješ to seme, te 2000 tona se poseje po Banatu i po Vojvodini, ako to ne uspe ovde, cijela godina je propala, tu nemoj, I'm sorry, ili izvini, to mora da bude ono što treba da bude, ili je cijela država ostala u problemu. A te godine je bilo velika suša u svetu, nije bilo nigde semena. A ja sam znao ove ljude iz Zemun polja koji su dolazili kod mene. Tako smo se upoznali i oni znaju šta je to što sam ja njima prodao, što sam prodao ovde. I oni su to uvezli i tako sam se upoznao sa Veljkom. I on pitao mene šta ja radim i on kaže što to ne radiš u Rusiju. I tako sam otišao da radim i u Rusiju. I su Amerikanci se... protivili da Rusima izvozite seme? Nisam protivili. Seme ne može da se izvozi. Seme mora bude najmanje 3 godine da se sadi u određenim lokacijama da bi dobili dozvolu
da prodate to dotično, taj hibrid dotični u tom Brevonu. Ne možeš ti tek da prodaš bilo šta, bilo kome. Jer svaku to seme, svaki hibrid ima određeni broj dana kad sazriva, kad se seje, kad se bere i tako dalje. Ja nisam agronom, ja nisam baš semenar. A kako si ušao u taj biznis uopšte? Pa, to sam uradio u Indijani, sam bio pre nego što je, sam se upoznao i sa ovim Rusima i što sam radio u Rusima. Ti moji dva partnera su dva brata, Steven, Danny Beckham. Jedan je bio profesor na univerzitetu, a drugi je profesor u gimnaziji. Mi smo počeli da zidamo semenske centre po Americi. I uradili smo najveći centar za pionir u Indijani. I to nam je dalo odskočnu dasku za credibility, da smo mi sposobni da ti... Za ceo svet. Za ceo svet. Jer pionir je poznat u celom svetu. Oni drže od prilike 40% kukuruznog semena u svetu. Oni su jedan od najjačih firmi na svetu. Pa čak su i kod vas ovde, što baš ja ne volim toliko što su oni ovde. Jer imamo i Novi Sad, imamo i Zemun Polje, imamo i drugi semenski centara i naučnika. Imamo mnogo naučnika. Baš nije bio potreban pionir da nam dođe, ali tu je. I sad Zemun Polje, koji je bio vodeća firma u tome, sad se bori sa pionirom da opstane. Mislim, to baš nije... Kako ste napravili pionir? Pa, no, oni su tražili, dali su isto da se tender, i mi smo kao firma koja je pravila, mi smo pravili uglavnom... Siose... Pa, ne pravimo mi ništa, u stvari. Mi, oni nama daju zadatak, mi napravimo dizajn i onda kupimo sve mašine. Jedno što smo mi radili, imamo malu, što kažu tamo šapu, malu radionicu koja proizvodi nosače za neku mašinu, postolje za tu mašinu, to smo mi pravili, neke male konvejere da se sastavi neki veliki konvejer da bi se sastavio, pa treba neka krivina ili nešto. Mi smo te sitne stvari radili. Uglavnom smo to radili, a sve smo ostali kupovali od drugih. Ali mi smo napravili dizajn šta njima treba, isto kakav kapacitet. I onda smo kupovali firme koje proizvodi silose, kod njih poručimo silose, ovi koji prave te velike konvejere, mi poručujemo konvejere od njih. I sve ostale mašine što su sastavni deo toga, to su gorionici, ventilatori i takve stvari, krunjači, to sve smo mi kupovali od drugih. Jedno što smo mi radili je da sastavimo to sve. Da sastavimo, da pravimo te nosače za izvesne stvari kojima treba nosače i to je. To smo mi radili. Jeste uspeli u biznesu u Rusiji? Pa jesmo. U Rusiji niko nije napravio jedan semenski centar koji radi danas. Mi smo napravili 5 za suncokret, 1 za... No, 5 za kukuruz, 1 za suncokret i 1 u Kazahstanu. Naši svi rade, Francuzi su... I američko-kanadska firma su dobili tender jedni i drugi u isto vreme, jer kad smo i mi dobili, njihovi su još uvek u kontejnerima, još se sude, a to je prošlo iz 20. godine. U poslu u Rusiji najznačajniji frontmen američke politike i ekonomije bio legendarni Mark Rich, koji je bio na američkoj poternici, i posljednjeg dana vladavine Bill Clinton je njega amnestirao. Amnestirao ga zato što je njegova žena, koja niko ne zna da li su razvedeni bili ili nisu bili razvedeni, davala velike donacije Clinton za njegovu kampanju. A taj Mark Rich je vrlo pametan čovjek, ja ga nisam nikad upoznao, ali njegov partner u Rusiji, Aleš Šogenov, je jedan fenomenalan, pametan, sposoban čovjek, biznismen, sa kojim sam se ja upoznao kad smo radili te semenske centre. On je bio u Ruskoj, on je bio bankar u Rusiji. I sve to preko njega se ti poslovi radili i tako smo se mi upoznali. On je musliman, ali nije
onaj ludi musliman, ali poštuje svoju veru i tako dalje. Njegov sin, jedinac, njega je poslao kod mene u Ameriku godinu dana da studira, živio je sa nama i išao je u našu crkvu. Prvi put kad išao, nije smeo da uđe unutra, ali posle sam ga ubedio da neće ništa da mu se dogodi. Srpska pravoslavna crkva. Srpska pravoslavna crkva u Majamiju. I posle mi je pomagao tamo u crkvi. Godinu dana je bio sa mnom, međutim, njegov otac je postao partner sa Mark Rich. Mark Rich je bio čuven kao trgovac obojnih metala, olova, bakra. To mu je bio biznis dok nije prešao na poljoprivredu. Prešao je u poljoprivredu i tu je uzeo tog AOS-a da mu da radi, da bude njegov partner u Rusiji. I on je sad, normalno je umro pre 3 godine, voda 4, ne znam. Meni sve to čini juče, da ima kontrolu šta je bilo juče. Meni je to sve bilo juče. Vreme jako brzo prolazi i mi smo i dalje veliki prijatelji. AOS i živi u istoj zgradi gde živi što je bio prime minister, sad je zamenik Putina, Medvedev. Kad lift uđe u stan, kad stane na tom spratu, jedna se vrata otvara i kod Šogrenova, druga se otvara i kod Medvedeva. Dimitrij Medvedev. Dimitrij Medvedev. Jeste upoznao Medvedeva? Jesam. Ali se nisam družio s njim. A Šogrenov, ko je on? Pa on je Rus koji se bavi, koji je biznismen. On ima svoj semenski centar sada, pošto ti koji su kupili nisu bili, jeste su bili i oni naučnici, ali nisu bili biznismeni. I većina njih je izgubilo to i kupili su drugi. Svetska banka to nikad nije naplatila. Svetska banka to prodala za džabe, ti su projekti bili između 16 i 18 miliona. Svetska banka je to posle prodavala posle 3-4 godine za 1,5-2 miliona. I tu su sad druga generacija to kupila i oni sad svi rade. Jedno od tih je i on kupio, on ima svoje mlinove, pekare i banke. Mislim, jako bogat čovjek. Kad je on punio 50 godina, on u Kremlinu stavio njegovi 50 godina sa vatrometom i svim tim. I on sam ja letao iz Amerike gdje je na njegov rođendan, pitao šta ćeš u Rusiju? Pa kaže, idem na rođendan. Pa kaže, ti ideš iz Majamija u Moskvu na rođendan, pa rekao, zašto da ne idem? Ali kaže, to je bilo na velikom nivou, sve su čak i u Moskvi bila i votka, jednostavno njegovo ime je AOS, votka je bila u poradnjama, se prodavala, na svim naslovnim stranicama je bio, ali on je low-key političar. Bio u Dumu i danas još u Dumu tamo, kakva vam je funkcija, ne znam, ja ni ne pitam, ne interesuje me, ja ne želim da se mešam u to. A njegov sin je isto bankar, radi je kod ovoga Abramova, sad radi za Sberbank. Kod Roma Abramovića? Ja. Je radio? Radio je sad, ne, sad radi za Sberbank. Prešao, baš neki dan smo pričali. I mali dolaze svake godine u Ameriku i otac i majka su dolaze kod mene puno puta i ja idem često. Svi imaju američki san, i Srbi, i Rusi. Je li teško ostvariti američki san? Pa jeste i nije. Ako hoćeš da se žrtvuješ i da radiš, da ne gledaš na sat, možeš ostvariti šta hoćeš. Ako si išao, otišao na posao i gledaš kada ćeš da ideš kući, zaboravi san, toga se neće dogoditi. Ja nikada nisam brojao pare dok nisam zaradio, nikad nisam gledao sat koliko sam sati proveo na poslu, nikad nisam gledao kakav je obim posla. Ako je neko teo da kupi kuću za 20.000, ja radim na proviziju.
A da ti prodam kuću ili stan za 20.000, to je isti posao kao da sam ti prodao 20 miliona. A 6% od 20.000 i 20 miliona je velika razlika. Ili 2 miliona je velika razlika. A posao je isti. Na čemu si najviše para zaradi? Na prodaju svojih stvari. Da kupim, nešto učinim sa tim, pa prodam. Tu se najviše para zaradi u real estate-u, u nekretninama. Sve banke Amerike, sve osiguravajuće kompanije u Americi su postale preko real estate-a, preko nekretnina. Ako hoćeš da budeš bogat, ako ideš u nekretnine, sigurno ćeš zaraditi pare. Ako hoćeš da ideš u nešto drugo, tu sad, ako si dobar majstor, možeš i da uradiš. Ako nisi, izgubit ćeš. Ja sam išao u restoran biznise, izgubio sam 6 miliona, ali ja nisam restoraner, niti sam kuvar. Čekaj, nisi umeo da vodiš restoran iako si milioner? Nema veze koliko ti imaš para. Jer imao sam situaciju, moj bartender, ja poručim 1000 dolara vrednosti alkohola, raznog alkohola. I idem na godišnji odmor u dve nedelje, vraćam se nazad, brojim novce, nema ni 1000 dolara, alkohola nema. A treba tu, svaka boca koju sam ja platio, recimo 10 dolara, treba da donese 80 dolara. A ja nisam dobio ni 10. I ja sedim za barom, pričam s ljudima, kad sam se vratio, onaj bartender tamo radi, mušterija mu da 20 dolara za pivo, on uzeo 20 dolara, mete u džepu, ide na kasu, pa mu vraća kusu. Ja sam poludio, rekao, čekaj. Ti vraćaš moje novce ovome, a njegove novce staje u svoj džep. Pa to je prirodno. To je prirodno. Sve pare u svoj džep. Pa da. I više ti nije padalo na pamet da ostavaš restoran. Ne. Kažem, taj my education košta 6 miliona i ne želim više da budem u restoran. I niti restoran, niti kafanu, niti kafić, ni ništa me ne interesa više da budem. Ne mi pokloni neko, ja ću mu kaže hvala, izvolite, dajte nekome drugom. Kod nas postoji parola radio, ne radio, svirati radio, niko se od rada nije obogatio, nego od nekih špekulacija, od nekih kombinacija. I ti bi taj srpski san došao da srušiš i da uvedeš taj američki, da te jadne Srbe koji su je toliko napatili pretvoriš u robove. Pa dobro, nisu to robovi, ali ako ne radiš, ne možeš ništa da stvoriš. Jer, kaže, čovjek se razlikuje od majmuna zato što zna da misli i da radi. To je jedna razlika između čovjeka i majmuna. Srećom, ti dolaziš u Srbiju da trošiš pare, a ne da zarađuješ, pošto je u Srbiji sve skuplje nego što je u Americi. Jes, ja nisam u Srbiji zaradio nikakve pare. I niti želim da radim neke velike biznise, jedino bi, ako ima nešto, da radim, da pošteno radim, da... Nisi ti za Srbiju. Ti bi radio pošteno. Ti si očigledno davno otišao iz Srbije. Ovde je to poštenje davno prevaziđeno. Ja mislim da ti, osim u kafani, nema šta da radiš u Srbiji. Ali lepo mi je u kafani. Ja svako večer uvek se veselim, uvek je muzika tu. Nigde ne može u svetu da se veseliš kao ovde u Srbiji. Mi smo uglavnom zaposleni u kafani, mislim, kao goste. Svi se poslovi odvijaju u kafanama, za ručkovima. Ja mislim da ja stvarno ne bi mogao da budem ovde u biznisu, jer svi se poslovi obavljaju za vreme ručka i večera. I uz flašu dve vina i flašu... U Americi ide u kafanu te kad zaradiš pare, kad napraviš biznis. Pa da, onda ideš kad završiš biznis. Onda ideš počastiš mušteriju i sebe da nagradiš, pošto si učinio neko dobro delo, onda ideš u kafanu da to proslaviš. A ovde se sve radi u kafanama. Koliko često dolaziš u Srbiju? Ja dolazim svakog avgusta. Obično između
2. 3. augusta do 2. 3. septembra. Više od 30 godina dolazim zbog majke, jer majke rođen dan je 26. augusta. Zašto se Srbija menja na gore? Prvi put u augustu sam došao ovde da, jer ja dolazim uvek u isto vreme, u istim mestima se krećem. Znači, restorani su daleko manje posećeni nego prošle godine. U Beogradu i u Novom Sadu. Isti ti restorani sam bio i tamo i ovamo, dolazim iz 30 godina, ista situacija svugde. Znači, Srbi imaju sve manje para. Tako bar izgleda. Jer ti traže para kad saznaju da si američki milioner? Ne, ne. Uglavnom ljudi koje ja znam su relativno dobro situirani i svi su profesionalni ljudi, ali su inženjeri, lekari ili biznismeni. Svi su okej, nikome ne gori pod nogama, ne mogu da kaže da me niko ništa traži. To je čisto prijateljstvo, ali cene vaše ovde su skuplje nego u Miami. Čekaj, u Beogradu je skuplje nego u Miami? Skuplje nego u Miami. Šta je skuplje u Beogradu nego u Miami? Sve je skuplje ovde. I na pijaci, i u restoranu, i vaši stanovi, i sve živo je skuplje ovde. I svi kukate, plačete da nemate, a svi lepo živite, nema gde da parkiraš auto u gradu. Ja koristim uglavnom ili me vozi sestrić, ili neki prijatelj, ili taksi. Ja auto da vozim ovde nema šanse. Ja mislim da bi ja poginuo treći dan. Kako se vozim po Beogradu. A zašto imamo ovako male plate kad je sve tako skupo? Ne znam, to su vaše... Kakva je to formula koja ne liči na američku formu? Zato što se... I Amerika ide u tom pravcu što je Srbija danas, jer se ništa ne proizvodi. A vi dok ne proizvedete nešto, neće nikad ništa imati. Jer ne možete stalno da prodajete, da kupujete nešto, a ništa ne prodajete. Vi morate imati nešto da prodate da bi kupili. Ako što vi nemate ništa da prodate, svu robu što vi imate ovde je skuplja nego bilo da je u svetu. Jer kod vas je još uvijek problem ljudi na radnim mestima. Sve firme ovde koje rade, ili sad ovi noviji koji su privatnici, imaju suviše mnogo ovih zaposlenih, da ta firma ne može dovoljno zaradi da plati te zaposlene. Imate u firmi recimo 400 zaposlenih, a vam u stvari potrebno možda 80-90. Ovo drugo je sve više. Ali za razliku od Amerike, ovde zaposleni uglavnom ne rade. U Americi svako mora da rade. Ne, ovde ti zaposleni, jer ta firma koja ima 400 radnika, ona nema posla za 400 radnika, ona ima posla za 80-90 radnika. Ranije su firme u socijalizmu se takmičile koja ima više radnika. Govorilo se privredni gigant, 10.000 radnika, 5.000 radnika, 20.000 radnika. I po tome su se firme razlikovali. To u Americi ne znači ništa. Ili firma ima profit, ili ga nema. Ja sam izašao iz construction biznisa, iz građevine, da gradim onog momenta kad je, to je bilo za vreme Clintona, kad je Clinton rekao da sve firme moraju da daje osiguranje svojim radnicima. Kada je on to stavio, ja ću ili će da bankrotiram ili da zatvorim firmu. Jer ti radnici ne mogu da zarade dovoljno para da njima dam platu i osiguranje. Da platim osiguranje i ja da nešto zaradim. A čak nije bilo dovoljno ni za platu i osiguranje, ne da ja zaradim nešto. Ja treba iz svog džepa da vadim svoju stržavinu da to sve podmirim. Po čemu? Uču bravo i doviđenja. Ostalo je
400-500 ljudi bez posla i familije bez leba, to su njihovi problemi, neka se žale. Drugi Clinton, put, koga su izabrali? Pa njega su izabrali, sad neka traže od njega pomoć. Žao. Ali to je američka logika biznisa. Pa to treba da bude logika i ovdje u Srbiji. Ne možete da primurate privrednika, vlasnika firme, da on mora da ima određen broj ljudi da rade. Ako on nema dovoljno posla za toliko ljudi, po čemu će da plaća one ekstra ljude koji nemaju šta da rade? On mora da ima posao, jer svaki radnik, ako nije zaradio njegovu platu sa njegovim privredom što on uradio, njega ne može da držiš. Ako nije zaradio svoju platu danas, on sutra nema više posao u Americi. Jedno, ako si ti poslodavac koji treba njemu nađe posao, pa mu da, a ja nisam našao posao i dao, onda sam ja kriv, nije on kriv. Ali ako on radno mesto i meni ne zaradio ništa. Danas, sedio to danas, nije ništa radio, vato zjale, pio kafu, pričao sa zadržao jednog drugog koji je radio, taj izgubio posao, taj sutra više nema posla. Ja sam ga otpustio odmah. Nema tu više diskusije. Ja ne znam ko bi kod vas mogao da radi u Srbiji. Pa, svi oni hoće da rade. Koji neće da rade, hoće sjedu da piju kafu i da prepričavaju. Čekaj, ljudi bi više volio u Srbiji da sede s tobom u kafani, jer ti si milioner Amerikanac, ti će da platiš račun, nego da kod tebe rade. Pa, to je sasvim normalno. To svi vole, ali to tako ne može. Čekaj, bolje je biti s tobom u kafani nego kod tebe zaposlen. Tačno. Kod mene mora se raditi. Kod mene nema. Nisi zaradio tvoju platu, doviđenja, nema više šta da radim. Zašto ni jedan uspešan Amerikanac nije došao i pokrenuo neki biznis u Srbiji? Ja mogu samo kažem za sebe. Zato što je jako, prvo i prvo, baš sad zakone ne znam, to malo što sam bio proučio, mi ne odgovara. To je jedno, drugo, narod ovdje nije naviko da radi. Čovjek ako ne radi 3 godine, on više ne može da radi. On je zaboravio da radi, on je izgubio radne navike. Ne samo u Srbiji, nego i u Americi, u svetu. Ako čovjek nema radne navike, a posle 3 godine ne rada, on je izgubio radne navike. On nije naviko da ustaje u 6 sati, jer nije morao. Nije navikao da sedi u kancelariju ili na nekoj mašini. Ti govoriš nešto protiv naroda i države u Srbiji? Pa, zato što narod tolike godine ne radi i ti koji rade, ne rade intenzivno, jer nemaju dovoljno posla, zato što ima previše veliki broj radnika. Je se neko vratio iz Amerike u Srbiju? Govorilo se kad pobedi demokratija u Srbiji, doći će pametni, uspešni Srbi iz celog sveta i oni će preporoditi Srbiju. Nikom od vas nije padalo na pamet da se vrati. Pa, znate šta je, mi smo navikli na drugi sistem života. A mi smo se promenuli, niste se vi promenuli. Vi ste ostali isti. A mi smo se svi promenuli kad smo otišli u inostranstvo, mi smo primili njihov mentalitet, njihove navike, navike života i navika rada. A vi ste ovdje bili kakvi ste, takvi ste, vi se ne menjate, samo se mi menjamo i kad dođemo ovdje, mi možemo samo da idemo u kafanu, da se veselimo i da žderemo ko stoke, da sugujemo po 5-10 kila i kad se vratimo nazad, onak ima da gladujemo, da skinemo stomačinu. Da bi se neka milionerka sljedeća osvrnula za tobom? Pa normalno, normalno, normalno. Ja sam organizovao crkvu u Chicago, Southside Chicago, pa sam isto organizovao u Indianapolisu i sad u Miami. Samo da kažem da crkva u Americi nije bogomolja samo, jeste bogomolja, a to je kako naša crkva funkcioniše i kako se vodi crkva u Americi, tako nas Amerikanci posmatraju kao naciju. Mi smo vaši reprezentativci u Americi preko naših crkava. Ovi naučnici koje sam pomenuo, to je mali broj,
i oni nikad nisu se ne lupali u grudima, ja sam Srbin. Jeste, piše tamo, rodio se u Čačak, rodio se u ne znam kom gradu, nije bitno, u Valjevu i tako dalje. I ti ljudi ne zastupaju Srbiju. Ljudi u crkvama, zato što je tu masa dolazi. I kao masa mi zastupamo Srbe u Americi. I ako mi kao takvi ne radimo naš provod i našu organizaciju, naših crkava, a mi ne činimo vamo ni malo usluge, mi samo vamo škodimo, to je jedno. Drugo, svi ljudi koji dođu u Ameriku, da žive u Ameriku, ako nemaju već nekoga tamo, prvo ime stanica je crkva. Jer u crkvu idu da se upoznaju sa mnom, sa Krisom i sa svim ostalim ljudima, da bi mi im pomogli ili da nađe posao, ili da nađe neku žensku da se upozna, ili muškarca da se upozna, nije bitno šta je, da nađe stan veće da sutra spava i takve stvari. To je, crkva je u Americi sve. Kulturni centar, naučni centar, bogomolja, dom za zbrinjavanje, mesto za razonodu, zabave se pravi u crkvama. U svakom slučaju, crkva u Americi je poslednja srpska majka koja je preostala. Jeste, jeste. I želim da tako ostane ovde, jer sad pokušavaju opet neke struje koje su nekad bile da se odvajaju od Beograda i tako dalje. Ja to ne želim. Ja hoću svi da znaju odakle sam ja. Moje deca su, svi govore srpski. Moja čerka, moj sin, moj unuk, moje tri unuke, svi govore srpski, su rođeni tamo. Zeta mora se prekrsti u pravoslavnu veru da bi se oženio s mojom čerkom. Sad Snaja je treća generacija srpkinja rođena u Americi. Ona je već srpkinja, ne mora se prekrštava. Naša deca u Americi su jako pametna deca. Ja verujem da je preko 70% naše dece u Americi koje idu u školu su dobili svi stipendije da idu besplatno u školu zato što su ili su pametna deca, ili su dobri sportisti, ili oba dva. Kako da Srbi postanu Amerikanci u Srbiji? Svi hoće Srbi da rade negde u inostranstvu, u Nemačkoj, u Americi, kad ih niko ne vidi. Kako da rade u Srbiji kad ih vide komšije? Rad je nešto ropsko. U Americi svi rade Srbi. A zašto je Srbe nije sramota da rade u Americi i u Nemačkoj, a sramota ih da rade u Srbiji? Jer u Americi i u Nemačkoj se radi za pare, a u Srbiji se uglavnom radi za džabe. Ne znam, to je vaš sistem ovde, to ne znam, ali mogu da vam kažem, u Americi Srbi svi rade. Mi smo jedina nacija u Americi koja ima najmanje ljudi, nismo možda jedina, Jevreja ima više nego nas, da nismo na državne jasle. Na socijalnoj pomoći. Na socijalnoj pomoći. Naših ima, ne postoji cifra, procent, možda ima nekoliko promila koji su na socijalnoj pomoći, a to su uglavnom stari koji nisu mislili da će ikad ostariti. A inače, svi naši ljudi, niko nije na državne jasle, niko nije ne traži državnu pomoć. Evo ovde u Srbiji, svi Srbi su na državnim jaslama, malte ne. Nije, u Americi nema, u Americi svi rade. 99% rade. Ja mislim da je dosta za večeras. Takvu nesreću koju ti propagiraš Srbima, da rade, srećom, niko neće u Srbiji uspeti da ostvari. Ko bude Srbe natero da rade, teško njemu, a blago nama.